Evo nas ponovo. Sada već razgovaramo sa psihologom kog smo najavili, on je Željko Mašović i danas se bavimo temom koja se često pominje, ali čini se da nikako nema kraja rešavanju problema vezanog za nasilje nad ženama. Također, zanemaruje se nešto što možda zvuči rogobatno i neverovatno, a to je nasilje nad muškarcima koje vrše žene, verovali ili ne. To sigurno nije fizičko nasilje, već psihološko i još na nekim, još na mnogo načina se ono ispoljava, ali o tome će nam govoriti Željko Mašović upravo danas. Dobrodošli u Jutarnje novosti. E, hvala na pozivu i bolje vas našli. Ova tema vam je poznata? To jeste, da. Pa malo pa pričamo na tu temu, ali uglavnom čekamo da se nešto desi, pa onda mi post factum, kako smo bili pametni, kako smo mogli ovo i ono. To je suština. Što se tiče nasilja, generalno, znači, imate od ono pasivne agresije do aktivne i ozbiljne agresije. A obično se misli u našem društvu kad se kaže nasilje, znači tukao me ili tukla me. Ne mora da znači. Znači, nekad je, kako bi rekao, gore da vam neko kljuca u mozak ono svaki dan po ceo dan, nego da vas ne daj Bože udari, ali onda valjda znate šta ćete da uradite. A ovako kao sve, kao promenit će se. Međutim, šta je poenta? Poenta je nasilnik po prirodi stvari, da li je to porodično nasilje ili bilo koja druga vrsta nasilja, on prosto pomera granice kako vrši nasilje, znači kako vidi da žrtva to trpi, on ide dalje i dalje i dalje. I zato dolazimo do slučajeva gde kaže, ne znam, 3 godine je bio haos i držne i na kraju kao desilo se čupa. Nije se desilo čudo, nego 3 godine se to već podgreva, zagreva. Tako da to vam je, nažalost, ukratko to. Da. Da li smo naučeni da trpimo? Da li su žene, shodno našoj kulturi u kojoj odrastaju, naučene na trpljenje? Pa sad, zavisi kako koje generacije, ove poslednje generacije, te koje su, ajde da kažemo, trpele, što bi se možda negde zvao i kompromis, ali kod nas je svaki kompromis trpljenje, tako da, pa to su žene, ajde da kažemo, u svojim kasnim 40-im i nadalje. Znači, ove mlađe žene, ne da nisu naučene, nego čak preziru trpljenje i to dobijaju čak savete od baka, znači od generacije iza, koja kao, nemoj nikad jer ja sam, ne znam, ovo, ono, a evo šta, ništa od toga i kao, sad ti gazi odmah, tako da imamo i tu priču isto. A šta vama kažu žene koje dođu na psihoterapiju, koje dođu kod vas kao psihologa? Pa ja uglavnom radim sa adolescentima, sad to je širok pojam u Srbiji i onda nekad se i vraćaju kad prestanu da budu adolescenti, ali suština priče je da, kako bi vam rekao, onaj ko je iz ovog ili onog razloga prinuđen na neku muku i na trpljenje, on trpi i najgore stvari i o tome, nažalost, ne saznamo nikad osim ako se ne daj Bože nešto desi. A imate drugu strukturu ljudi koji imaju, recimo, podršku porodici i tako dalje, gde manje više neće da trpe ništa. I onda zbog toga imamo tu gomilu, kako bi rekao, razvoda, gde kao dosta ljudi prokomentuješ i čekaj što bi se oni razvili, baš bi ok, par i ovo ono, ali njima nešto smetalo unutra i onda to je tako. A kažem, nažalost, ovi najugroženiji, oni, nažalost, retko kad dođu do sistema. Nije tako predviđen sistem, ne funkcioniše. Šta to znači? Pa to znači, kako bi vam rekao, to najprostije može se objasniti, ako sad neko pada, ti sad imaš različite nivoje mreža koji ga vataju, da bi ga na kraju uvatila neka finalna, ako baš sve propadne. A kod nas, ovo je od te prve mreže, pa nadole nema ni jedna da nije bušna ili da je ima uopšte. Znači, tako da to je, mislim, prosto pogrešno postavljene neke stvari. Vi imate ovaj zakon o nasilju u porodici, ovaj, kako bi rekao, koji je, mislim, krivično predvideo neke stvari, neke sankcije koje se izriču onako ad hoc, znači bez ikakve provere da li je nešto tako ili nije. Pa tako imate, sad nebitno da li je to muškarac nad ženom ili žena nad muškarcem, ali vi imate poentu da vi na prostu prijavu dobija ta neka druga osoba 48 sati zabranu prilaska u policijsku, uglavnom 90% slučajeva se produže na tužilačku i primjera radi ima zabranu ulaska u svoj stan. Tako da kažem... Što znači da to podleže raznim zloupotrebama? Naravno. A s druge strane, kažem vam opet, tamo gde imate, vi smo imali, ono, mislim, kako bi rekao, ozbiljan slučaj nasilja gde devojčica
nije išla u školu, mi pa su na kraju je našli da je drži ono otac u kadi, mislim, i tako da. Znači, niko nije provjerio, čekaj vre, dete ima, dete godinu dana nije išlo u školu, mislim, valjda bi neko trebalo. E, zato vam kažem, zbog toga sve te mreže, a s druge strane nam je mentalna higijena, kako bi rekao, zaboravili smo se, umivamo po tom pitanju, tako da, eto, to vam je to. I onda sve gore. Da, vi ste isto imali u svom ličnom primjeru ovakvu situaciju, borili ste se za starateljstvo nad detetom. I kako su vaše iskustva kada su u pitanju naši sudovi, naši centri za socijalni rad? Ljudi nemaju, čini mi se, to jeste žene pre svega, ali eto i vi ste među njima svojim nekim spletom okolnosti, nemaju poverenja u institucije. Pa dobro, zato što... Pa, s pravom ili ne s pravom. Desi se nekada institucije odrade ok, znači priču, ali to uglavnom, nažalost, nije slučaj. S druge strane, pogrešna je postavka, znači, sud ima obavezu da pribavi mišljenje Centra za socijalni rad, šta god to značilo, ali jednako tako ima to istražno načelo, član 205 porodičnog zakona, znači, čak i ako se vi i ja slažemo oko nečega, sud, odnosno sudija, ima svoje ekskluzivno pravo da to istraži. E, međutim, kako bi rekao, zbog toga što ti procesi traju Boga oca dugo i tako dalje, onda sud uglavnom se ne bavi time, nego, znači, računa da je centar kao, ajde kažemo, stručan, da su oni napisali šta treba i kako treba, i onda uglavnom, nažalost, to prepisuju. E sad, ja sam malo specifičniji slučaj, pošto sam ja, kako bi rekao, nisam ja imao vremena baš da čekam koliko neki drugi roditelji čekaju i prolaze procese po 7-8 godina. Mislim, meni za 7-8 godina ne bi značilo nešto da se borim za dete ako se dotad nisam izborio, te u skladu s tim ništa, ja sam to, ajde da kažemo, relativno kratko za naše uslove razrešio i to je to otprilike. Ali bio je trud ozbiljan i dva čira to potvrđuju, tako da to je, da. Da, ne može bez velike glavobolje. Pa ne može. Ali to je, kako bi vam rekao, s jedne strane imate to, ajde da kažemo, manipulaciju, da li je decom, da li je imovinom, da li je ovim, da li je onima, s druge strane imate, kažem, centar koji, nažalost, ne ume da izađe iz tih nekih svojih okvira. Oni se kobajagi drže tih nekih okvira i sad čim im je nešto malo drugačije, oni su zbunjeni, ne znaju šta da rade i onda nastaju problemi. Ja, nažalost, 20 kusur godina se bavim sa ispravljanjem njihovih krivih drina u slučajevima neke dece s kojom ja radim, tako da, ali na kraju se to sve reši, kako bi vam rekao. Sa 15-16 dete bira kako on hoće sve. Svemu jednom dođe kraj, da. Ne govorim ono zakonski, nego prosto neću, to ću ovde, neću onda i doviđenja, prijatno. Ako se javi na telefon, to. Da, da, da. Kada govorimo o nasilju nad ženama, pre nekoliko dana sam na društvenoj mreži X gledala neku, čitala neku raspravu koju su vodili razni ljudi normalno koji tu i pišu svoje stavove, a govorili su o tome da, zapravo nasilje nad ženama, ali su govorili o tome da žena u braku ne može biti silovana, zapravo da žena u braku uvek mora da bude raspoložena da zadovolji svog partnera. To ne znam. I porazilo me. Porazilo me, pa zaista. Pa dobro, ali mislim da je to budalaština. To je, naravno, kako ali bi rekao, ne možete da verujete koliki broj ljudi, naravno, zastupa i suprotni stav, da i tekako mora da postoji, ne. Jedan veliki deo ljudi je neosvešćen i govori upravo suprotno. Pa nije neosvešćen, nego, kako bi rekao, znate kako, kad je čovjek pritisnut sa svih strana političkom korektnošću, onda ima potrebu da makar u toj nekoj maloj niši on malo bude politički nekorektan, pa će sad on tamo, zove se, ne znam, user 286PI. Ali šta mislite, da nema zaista ljudi koji tako razmišljaju? Ima ljudi koji razmišljaju, ali vam svakako neće reći u kafani i tako dalje, sad on sedne s nekom ženom i da sad kao nešto počinje da je muva i da kaže, e, znaš kako ja računam da ti u braku... To ne verujem da bi se desilo, da, da. A to da li ima neke podsvesne takve ideje, možda ima, ali imate, kako bi rekao, imate šerijat koji kao predviđa takve neke stvari, pa čak i tu žena može, kako bi rekao, da ne bude voljna baš taj dan i doviđenja, prijatno. Pa može da bude jedna od 1000 žena nekog sultana, ona je mogla da odbije. Ako prema tome...
Ako nije moglo tu, ja čisto sumnjam da može negde drugde. A što se tiče silovanja, kako bi rekao, to je ozbiljna je to priča. I mislim, vi imate, sad glupa priča, ali moram da kažem. Znači, 70-80% naše kinematografije, ono domaće, je napravljeno na tome da manje više žena izgleda u svakom filmu kao silovan. Ja nisam baš primetio, osim možda nekih novih filmova, da ima neki, kao kako bi rekao, seksualni odnos, bar polu normalan, pa nek bude fetišizam, nek bude šta bilo, ali znači... Znaš, ona je objekat uglavnom u filmovima, da. I to objekat i uglavnom muškarac ima svega polu spuštene pantalone i to je, mislim, tragedija. I sad, kako bi vam rekao, generacije odrasle na tome, one doživljavaju da tvoje možda ili čak nekad i ne, može da znači možda ili čak nekad i da. I onda, kako bi rekao, imate taj problem, mislim, ali to je kažnjivo, mislim, u velikom broju, skoro u svim zemljama sveta, znači, postoji nešto što se zove silovanje u braku i ne vidim problem, mislim, sa tim. Da li se prvo treba obratiti policiji, a onda psihologu, jer te traume moraju da se rešavaju? Pa prvo lekaru, za početak, ukoliko je ovaj slučaj, sad ne znam, ali u bilo kojoj, da, i u bilo kojoj drugoj varijanti, znači prvo lekaru da se utvrde neke povrede, jer, kako bi rekao, prilikom silovanja ne postoji način da ne budu neke povrede, onda, znači, se ide u policiju sa tim nalazima i onda se ide dalje svojom nekom pričom. A, nažalost, lečenje te traume bude jako dugo, često bude i ovaj... kako bi vam rekao, glupo je reći neuspešno, ali neuspešno i nažalost većina žena koja prođe kroz to iskustvo, nažalost kroz kasniji život, čak i kad ima ok, super partnera, ona nekako malo ima taj kao odbrambeni napad, što se kaže. Da, ne može da prevaziđe, jasno. Željko, mnogo vam hvala na ovom razgovoru. Nadam se da ćemo još puno puta razgovarati o ovome kako bismo podigli svest i žena i muškaraca o nasilju koji vršimo jedni na drugim, ali možda su žene u nekoj nezavidnijoj poziciji jer su fizički slabije. Pa jeste. Sem da krenu sve da treniraju nešto. Onda nije loš. Nije loš ideja. Ali mislim da postoje ipak institucije koje treba da se brinu o ovome. Hvala još jednom na gostovanju.